novo odelo. Pre mnogo godina živeo je jedan car koji je iznad svega volao da se lepo oblači. Sav svoj novac on je trošio na nova odela. On se nije brinuo za sve svoje vojnike, nije mario za pozorište, niti da se izveze u šetnju kroz šumu. Ukoliko mu ne bi bilo stalo da pokaže neku svoju novu odjeću. U toku dana on je svakoga sata menjao odjeću u tom velikom gradu u kome se nalazio njegov dvor. Bilo je veoma živo i veselo. Svaki dan su ga posećivali mnogi starci, ali jednoga dana mu dođoše i dve varalice. Rekoše mu da su tkači i da mogu iskati tkaninu kako se samo zamisliti može. Ta tkanina ima neobičnu osobinu. Ona je nevidljiva za svakog ko nije sposoban za svoju službu ili je neoprostivo glup. Divna je ta tkanina, Pomisli car. Kad budem imao odeću od takve tkanine, ja ću znati ko u mome carstvu nije na visini svog položaja, a moći ću i razlikovati pametne od glupih. Ta mi se tkanina mora odmah svidjeti. I dade car toj dvojci varalica dosta novca unapred, s tim da odmah počnu s radom. Varalice odmah postaviše dva prazna razboja i počeše tobože da rade. Do kasno u noć su tako tkali na praznim razbojima i stalno tražili da im donesu najfiniju svilu i najčistije zlato, a sve su to trpali u svoju torbu. Baš bih želeo da vidim koliko li su već stkali, pomislio je car, ali mu je bilo malo teško na srcu kada se setio da glupi ljudi neće moći da vide tu čudesnu tkaninu. Odlučio je da prvo pošalje nekog drugog da vidi kako posao napreduje. Stari čestiti poslaću ja tkačima svog starog i poštenog ministra, odlučio je car. On će najbolje da izvidi kako ide sa tkanjem. On je pametan i niko bolje od njega ne vrši svoje službovanje. I stari čestiti ministar uđe u odeju gde su one dve varalice tkale na praznim razbojima. Sačuvaj me, Bože, ja ništa ne vidim. Buljeći oči pomisli stari ministar, ali ništa ne reče. Varalice ga zamoliše da priđe bliže, a onda ga upitaše da li mu se sviđaju šare i da li su lepe boje. A jadni stari ministar, ma koliko buljao oči, ništa nije mogao da vidi, jer ničega nije ni bilo. Da ja nisam glup, pomisli stari ministar. Pa vi ništa ne kažete, reče jedan od tkača. Tkanina je savršena, prekrasna, šare su izvrsne, boje su divne, odgovori stari ministar gledajući u razboj kroz svoje naočare. Da, reći ću caru da mi se tkanina izvanredno dopada. To nam je veoma drago, rekoše tkači u jedan glas. Stari ministar je pažljivo slušao kako bi sve to mogao ponoviti kad se vrati u dvor. Tako je i učinio. Posle toga varalice se zatražiše još više novca, još više svile i još više zlata. Čitav grad je sada pričao samo o toj prekrasnoj tkanini. Sada je i car hteo da vidi
tu tkaninu dok je još na razboju. Sa čitavom pratnjom svojih odbranika, među kojima su bila i ona dva stara velikodostojnika, car je došao kod dvojce varalica i zatekao ih kako iz sve snage tkaju. Zar nije divna tkanina, rekoše ona dvojica velikodostojnika. Izvolite, vaše veličanstvo, pogledajte kakve su divne šare, kakve divne boje. I pokazaše na prazan razboj jer su verovali da i drugi vide tu tkaninu. Šta je ovo? Pomisli car. Ja ništa ne vidim, pa to je užasno. Zar sam ja glup? Ili ne zaslužujem da budem car? Pa to bi bilo najstrašnije što bi moglo da me zadesi. Nikada nije htio da prizna da ništa ne vidi, pa je tobože zadovoljno klatio glavom gledajući u prazan razboj ponavljao. O, baš je lepo. Taj vaš rad zaslužuje moje najviše priznanje. Sada je i čitava careva pratnja gledala u prazan razboj i ponavljala. Baš je lepo. Svi su bili ushićeni, od usta do usta je išlo. Divno, krasno, veličanstveno. Svi su mogli da vide kako se varalice tobože žure da završe carevo novo odelo. Skidali su sa razboja nepostojuću tkaninu u vazduh, su je tobože sekli velikim makazama. Šili su je iglama bez konca i najzad su rekli: evo, odelo je gotovo. Car priđe u pratnju svojih najotmenijih dvorana, a varalice podigoše ruku kao da nešto drže i rekoše: evo pantalone, evo kaput, evo ogrtač. Sve je kao paučina. Čovjek bi mogao pomisliti da na telu nema ništa, ali u tome je i jeste prava vrijednost ove tkanine. Hoćete li sada, vaše veličanstvo, biti tako ljubazni da skinete svoje staro odelo? Rekoše varalice: novu ćemo vam dati pred velikim ogledalom. Car skide sa sebe staru odeću i varalice počeše da mu tobože dodaju komad po komad nove odeće. Bože, kako je divno. Sašiveno, kako saliveno je. Divila se sva careva pratnja. Kakva šara, kakve boje, zaista dragocena odora. Dobro mi stoji, zar ne? I okrenu se pred ogledalom kao da hoće da još jednom pažljivo osmotri svoju raskošnu pojavu. Dvorski službenici koji su bili zaduženi da mu nose sukute, podigli su ih tobože sa poda i krenuli za njim. I tako je car išao u procesiji a okupljena svetina na ulicama i prozorima je ponavljala: Bože, carevom novom odelu nema nigne ravnog. Niko nije htio da prizna da ništa ne vidi, jer bi time priznao da je glup i da je glup. Ali najednom je neko dete povikalo: Pa car je go! Ali već istog trenutka se začuo šapat. Dete
dete kaže da je car go. Car je bez odeće. I odmah zatim počeše da viču svi u jedan glas. Car je bez odeće, car je go!